Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je potpisala dogovor za pobedu. A ako već ne može pobeda, ajde bar dogovor za 1-0 za nas u prvom poluvremenu. Pa posle šta nam Bog da. Trebalo je možda da padne neki dogovor za neboksovanje lopte jednom rukom, ali to je što je. Idemo dalje u dogovor za pobedu nad Young Boysom. Dobrodošli u 24 minuta.